Kafana je nešto zanimljivo. Ponekad tu idu ljudi da piju šokiće ili da jedu. To sve u redu. Pa to je kao jedna kuća, ali u stvari nije. Kao kafić, samo što je malo veće. Pa ono tamo preko ulice, to je kafana. Kafana je jako lipa i odlaziš se tamo, uživaš i tako popričaš sa ljudima. Kad ljudi idu u kafanu? Pa kad žele. Kada nisu radni dani. Mi jako često izlazimo. Mene tata vodi, ali mama mi ne da idem u kafanu, zašto mi ne da mama. Zato što je to za veliku decu. Kafana je mesto gde idemo sa porodicom, obično nedeljom. Tamo jedemo, pijemo, ponekad i slušamo neku lepu muziku uživo, što znači da muzičari sviraju na instrumentima, kontrabas, gitara, violina, ponekad i harmonika, a u kafani ponekad slušamo i muziku sa radija. Zavisi u koju kafanu odemo. Jako je bitno da kafana u koju idemo pruža lepu uslugu, da možemo dobro da pojedemo i mene uvek kao dete asociralo da je kafana mesto gde se jedu ćevapi. Kafana najbitnije je da bude uredna, da bude čista, da mora da se briše, da mora da se čisti. Kafana izgleda kao kuća, ali drugim oblikom, zato što ima stolica i stolova. Ima za 6 osoba, za 10, za 8, za 2, za 4. Ima suncobran i ima WC za svaki slučaj i vrata da bi mogli da uđemo. Čim dođu gosti, konobar odmah mora da potrči. Pa tu ima neke slike i tu piše šta je to, pa ti odabereš šta ćeš. To se zove spisak. Blog. Katalog i tu ima da naruče prvo jelo, pa imaju nekoliko stranica jela, pa nekoliko stranica pića. A za jelo možda imaju ćevapi, pljeskavice, papriku, salata, krompir, paprikaš. Pa posle, ako im se baš nešto jede slatko, mogu da naruče neku torticu ili kolačić. Pa u kafani uglavnom rade one tete što imaju borosane, tako je bilo u moje vreme, ali ja mislim da ova naša generacija klinaca više neće znati šta je to prava kafana, već će da budu ili kao u kafićima gde može da se pije sok ali da nije hladan, ili će da idu u restorane pa kao ručaju i onda im je to nešto najbliže. Ja se trudim da ih naučim da je lepa kafana neko mesto gde možeš lepo da uživaš, naročito ako ima baštu i leti. Najveći problem s našim kafanama to je mesto gde ima puno dima i gde deca ne mogu da budu zato što je uglavnom zagušljivo. Ko radi u kafani? Konobar, spremačice, naručivač, onaj koji naruči i kaže šta hoće, konobar pravi, nameštači stolova koji trebaju da dekorišu restoran i sluga. Svi su tu oni. Ako je neka kafana koji ima prenoćište i to, oni mogu da ih stave u to prenoćište, da im daju čistu pidžamu, onda da im daju da se okupaju peškir, da im spreme toplu kupku, tako.